Za to, za okupljanje više od pet ljudi mi nemamo nikakva odobrenja. To može neko da nam izda, niti mi znamo šta je zakon. Ljudi znaju šta je ono što je preporuka vlade. Znači, bez većih grupa, bez većeg broja ljudi, odnosno maksimalno pet, mislim da bez, ali čak ima i preporuka za dva. U crkvi može da bude sveštenik i onaj koji saslužuje sa njim, đakon ili drugi sveštenik, pojac i crkvenjak koji pomaže prilikom službe. To je ono što zvanično može da bude. Mi, mimo zvaničnih stavova vlade ili Republike Srbije, mi ne možemo, znači tako kako je. A ovo kako će, da li će moći nek, da, ako neko da je, pazite, dozvoljeno je kretanje ljudima, naravno, po propisima, sa propisnim ustajanjem i u razmahu od 2 metra. Da li će to ljudi iskoristiti po nekoj da srati na tu službu, ja to stvarno niti mogu nekoga da pozovem, niti imam na to pravo. Dakle, ako mogu da razumem, da uprostimo, plaštanica će biti oko 13 časova, onaj ko bude želeo uz obazrivo ponašanje, zna se koja je razdaljina, da ljudi budu disciplinovani, onda će moći da prođu. U protivnom, ako se pravi gužva, onda smo već uradili nešto što nije dobro. To je naša, pre svega naša želja. Ako bude stigla bilo kako druga naredba od strane opštinskog štaba, ako bude bilo stigla naredba u smislu, ako to nije dobro, mi ni na to nećemo morati prilijediti, znači, neće ni toga biti. Znači, znači, ne mogu da govorim u ime nekih organa koji o tom odlučuju. Znači, nismo spremni za tako nešto, da li će nam biti odobreno, to ćemo i uvijek. Dobro, da ostavimo onda da se sutra čujemo negde pre ovoga oko 11-12 da kažemo šta i kako. Ja, može, nije problem nikad da se čujemo i da ja vam preporučujem i da se čujete i sa ocem Dušom koji je trenutno nekoj službi u Sukovu, ali ipak je on namesnik i on ima striktne preporuke od strane vladike kako da se ponašamo. Ono što je, se nas tiče, crkva, sve službu crkve vršit će se normalno, redovno, samo bez prisustva građana.